I onda pitaš ljude što to tako. A oni slegnu ramenima i kažu, e jebi ga. E zdravo, nisam dugo stajao pred kamerom i stvarno to mi je prijelo. Sad, sunce je iza mene pa će malo biti u senci, ali nije važno. Vidite ovako, mnogi su mi zamerali to što uglavnom stajem i uglavnom stajem i razgovaram sa starijim ljudima. Kao zašto ne pitam neke mlađe ljude, zašto ne intervjuišem neke mlađe ljude koji bi mogli dosta toga da kažu na konto svega što nas okružuje i sve ovo što se dešava. Vidite, ovako, postoji jedan vrlo jasan razlog zbog čega je to tako. Sve se bazira prosto oko toga da vi vidite momentalno sada isključivo samo simptome. Mislim da zapravo ti uzroci leže kod tih ljudi koji imaju od 60 pa do 80 godina. Jer zapravo svi oni su tada u svom vremenu kada su trebali da iskažu bunt, nezadovoljstvo i kada su trebali da se izbore za slobodu kao svi naši preci, oni vrlo vešto klimali glavom i gurali stvari po tepih i ako biste, šta znam, ono, skoro možda svaku drugu osobu stariju pitali, oni bi odgovorili sa, ma neka, nema veze, kao, proći će, znate, nije važno, nemojte tako, jednostavno, znaš, nemojte da se mešate, nije to vaša stvar, ma da, pa ta politika, kao, pa znaš to, pa šta si ti meša u politiku, pa nemoj ti to, pusti. I tu zapravo leže uzroci. Međutim, gde je najveći problem cele te priče? Zašto ja stavljam akcenat baš na njih i zašto ja sa njima volim da razgovaram? Zato što mene isključivo zanima gde su oni grešili i šta je to što su oni pogrešno radili. Sad vidite, pošto sam eto bacio uvo, jer mislim, mene iskreno ne zanimaju nikakve stvari što se tiče svega ovog što nas okružuje. Ja privatno ne gledam ništa od toga. Ljudi kada me sretnu sa mnom razgovaraju o tome, ono, mislim, stvarno, ja nemam problem da pričam o tome, da kažem neko svoje mišljenje. Na kraju krajeva svako bi trebalo da izgradi neko svoje mišljenje na konto cele priče. Sada malo bolje osvjetljenje sada. Super je, meni je jako drago što mogu sa vama da porazgovaram ovako privatno i stvarno vas mnogo ima i jako mi je drago zbog toga, jer ja sam pre cele ove borbe mislio da sam sam, jer jednostavno u toj fabrici u kojoj sam radio svi su me tapšali po ramenu i sve znate kako se završilo tada. Mislim, za one koji ne znaju, koji su tek tako slučajno zalutali, stvarno na Skelada kanalu imate gomilu materijala i intervjua i podcastova koji su i dalje aktuelni, to su evergreen videa i to će se gledati za 10 godina. Međutim, to zapravo nije tema. Ono što sam htio da kažem jeste da privatno ne gledam te stvari, jednostavno me ne zanimaju. Kada bi neko video moju YouTube istoriju, on bi se prosto smeo jer ja ne gledam te videe. Ljudi mi dosta materijala šalju i ja trudim se da pažljivo ubiram te informacije i da čitam između redova. Jednostavno TV ne gledam, ne služim se nekim mainstream narativom ni u tom nekom digitalnom obliku, niti čitam, niti pišem na kraju krajeva, iako sam imao želju da napravim neki sajt na kojem bi iznosio neke važne vesti i prenosio ljudima, pošto su dosta njih vremenom unazad pisali kao, znaš, Skelada, mi ne gledamo TV, mi dođemo kod tebe i mi onda pogledamo i ti tu nama sve kažeš, ti sve vidiš to mnogo ranije i onda nam daš te najbitnije stvari, jer ljudi vole da im se intenzivno priča, narod sa kratkim pamćenjem želi stalno podsjetnik i mi treba da se služimo kao ovi Gebelsovi sledbenici, da intenzivno pričamo i da radimo na tome, jer kako bih rekao da ta, jel, Hitlerova 1000 puta izgovorena laž postaje istina, time se i oni služe. Želim da kažem samo da je jako važno da pažljivo ubirate te neke informacije i da pažljivo ubirate ljude sa kojima se družite, gde se krećete i ostalo. Ja stvarno nisam želeo da pričam o tome sa čime sam, hteo sam da iznesem sve sa čime sam se susretao i šta sam sve proživljavao, međutim, već nakon nekoliko puta kada sam javno izašao da se obratim i da kažem neke stvari, ljudi su me osuđivali, rekli kao, ti glumiš žrtvu, sve pada na tebe i ostalo. Ja se nisam obazirao šta selo priča i ostalo, nikad me nije bilo briga šta će selo reći, nikad nisam radio stvari na konto sela i na konto nekih ljudi i na konto bilo kakvog kvazi nekog divljenja ili šta god. Radio sam zato što
sam osjetio potrebu i eto, kažem, opet Božja volja je takva da eto, dobijem tu mogućnost da izađem i da kažem, jednostavno, mislim, okej, svi snosimo neke posledice i svašta nešto, ja, ono, da li bio žrtva ili ne, meni to zaista ne zanima, ja ću raditi, radit ću onako kako osjećam i radit ću ono zašto smatram da je ispravno. Međutim, da se vratim na temu, danas sam bacio uvo, ovaj, to baš nekoliko trenutaka, ovaj, prije nego što ću paliti snimanje, želeo sam da malo oslušnem i te mlađe, ovaj, mlađe ljude, međutim, ti mlađi ljudi su stvarno ono, u problemu. Verujem da ne znate analitiku ovog kanala, ja ću se potruditi da vam pokažem, evo, bit će ovdje. Da vidite ko sve gleda Acki Lada kanal. Mislim samo 5% da je od 18 do 24 godina, ovo ostalo je sve preko. Gde leži problem? Jedna devojka i njen dečko šetali su baš ovuda, iza mene. I razgovarali su o tome kako su svi nešto bolesti. Međutim, njihova konverzacija počinje tako što ona rekla da je ona gladna i sad opet ja čujem ono što ne, mislim, svako čuje nešto što ne želi da čuje. Rekla je kao gladna sam, znaš, kao ništa nisam jela, a i nos. Nos i grlo me jako, kaže, peče. I pita on, a što to? Pa kaže ona kao, ej, ne znam, kaže, svi su nešto bolesni. Vidite ovo iza. Iznad, sve ovo. Toliko su glave zabijene dole u pesak da niko uopšte ni ne gleda gore. Oni smatraju da je sve ovo oko nas normalno. Pre nekoliko sati imali ste plavetnilo, imali ste sunce. Evo, šta zaprašivanje može da uradi? Zatvori plavetnilo, zatvori sunčevu svetlost. Ta staklena bašta i to, te klimatske promjene i ta zagrevanja i ta ekologija i ovi čufte i ostali ljudi, te straže, neuroekolozi i neuropsihijatrija u ekolozi i ostalo, ovo me ne žele da pričaju. Bitno da su se uhlebili, da su se uposlili tamo negde i da žive na teret svih ovih ljudi, ovaj, koji ih iz svog džepa plaćaju, kao i vi koji gledate i ja i tako dalje. Ali uopšte ne žele da se pozabave direktnim problemom. Naime, radi se o tome da, mogu slobodno kažem, 70% stvari dolazi iz vazduha. To nije od juče i to traje 30 i više godina. Imaju te potpisane sporazume. Mi smo jedno eksperimentalno područje, ono, ceo Balkan, generalno, za te vremenske nepogode. Sjetite se onih poplava u Jaši, Tomić i ostalo, nije to ništa slučajno. Ovaj, samo što nekim ljudima stvarno ono, su glave toliko duboko u pesku da oni ne žele da vide. I kada im neko nešto kaže, oni odmah, ma šta ti si teoretičar zavere vamo tamo, evo sad sam video neki klip, upišite slobodno na YouTube-u, prva televizija, čip u ruku. Tako, i dobit ćete ono iz jutarnjeg programa, kao znaš. Neko je krenuo tu na Face-u da deli taj video, kao evo, još jedna teorija zavere se obistinila. Ja sam napravio onaj video gde je nestašica teorija zavere, kao, jer su se sve obistinili. Stvarno su se ljudi smijali, stvarno nas gledaju, sve nas gledaju kao neki debile i onako sad ti momentan koji gledaš osjećaš se neshvaćeno u društvu, u svom okruženju i ostalo, nemoj da brineš, ono, na pravoj si strani, na Božjoj si strani i treba da budeš srećan zbog toga, nemoj se trudiš da ono, da utuvljaš ljudima u glavu, nego pronađi ono najbolje za sebe. Meni je mnogo bolje ono, onog trenutka kada sam se malo sklonio, da kažem, sa objektiva, sa YouTube-a i ostalo i kada sam se malo posvetio sebi. Što kaže plandemiolog, budi sebičan, okreni se sebi, naravno, u sarkastičnom obliku. I u sred smo božićnjeg posta, eto, danas je četvrtak, peti je, ovaj, bližimo se ovaj, samom Božiću i treba se radojiti zbog toga, treba se radojiti što živite u zadnjim vremenima, treba da se osnažite, jednostavno, što kaže otac Simeona, da budete čvršći u veri i bit će sve mnogo drugačije nego što je trenutno. Tako da eto, želim da motivišem neke ljude koji onako kričkom oka bacaju ovaj, svakodnevno ovaj, pogled na kanal da vidi da li je nešto izašlo i ostalo. Ima oni koji gledaju stare videe i drago mi je zbog toga, eto, jako sam srećan zato što ste tu i jako sam srećan što smo na istoj strani. Naravno, potrudite se da ono, da se služite tim, da kažem, mainstream narativom, time što se služe novinari, vesti, ove, televizije, radiostanice, nacionalne frekvencije, bla bla bla, nebitno. Samo im trubit, znate, kao što meni moja mama ceo život trubi, Aleksandre ovo, Aleksandre ovo, znate. Jeste, dosadna je, ali uspeva u tome, jednostavno, ono,
da nije nje, ne bi bilo ni mene. I mnogo je hvala na tome, znam da gleda svaki moj video i eto, volite svoje najbliže, čuvajte svoje ljude koje imate pored sebe i radujte se svakom novom danu, svakoj novoj šansi. Nažalost, moram da vam kažem da ovo i sve ovo što nas okružuje neće proći, to je požar koji nastavlja da tinja i nastavlja da gori, vatra se širi sve jače i sve jače i sve jače i sve gore i sve gore. Međutim, ako se osnažite u veri i ako zaista budete istinski srcem na Božjoj strani u molitvi, ako se pričestite, ako ste na liturgiji, ako vodite računa da ispovest bude na mestu, budete iskreni prema sebi, da jednostavno da radite u krajnjem slučaju na sebi, sve stvari će da se promene i vidjet ćete koliko će sve krenuti na bolje. Znači, vidite da smo okruženi raznim sektama, vidite šta se dešava, vidite da vrbuju sa svih mogućih strana. Evo, danas sam u Jevrejskoj tu u Novom Sadu video besplatan biblijski kurs. Wow! Znaš, ono kao, htio sam da snimim video i jako dugo razmišljam o tome da nađem neku kameru tajnu i da snimam konstantno. Nije meni problem da u montaži cenzurišem te ljude i ostalo, da ih zaštitim i to, ali morate, neke stvari morate jednostavno da vidite svojim očima, jer svi jednostavno okrećemo glavu, a sekte su nas zaposele, ono, đavo je sada najjači, mislim. I po nebeskoj liturgiji oca Nikolaja Velimirovića je tako, ko nije pročitao tu pesmicu, dugo skrivanu od srpskog naroda, više od 100 godina. Jedna jako, jako ozbiljna pesma, jako ozbiljna stvar koja govori svemu ovome i koja govori o tome u šta smo se mi sad trenutno pretvorili i kako to sada momentalno izgleda, a izrečeno je pre više od 100 godina. Eto, dugujem vam veliku zahvalnost, pa vidimo se u novom videu. Oni stoje iznad nauke, oni su farmacija, oni prave halabuke, BBC, FBI, CIA, klimatske promene, harpantene i terorizam, oni su globalno zagrevanje i ekonomska kriza, svake godine repriza, priča ponavlja se ista, kontrolišu obe strane, vernik ili ateista. Oni su korporacije, određuju ti granice i prave nove nacije dok štampaju novčanice. Oni su moć, oni žele profit, oni su dragovi s neba, jezuiti i masoni. Oni su prava zakoni, oni su simboli, istopolni brakovi, oni su pornografija, oni su narkomafija, oni su faktografija, oni su NATO pakt i unija, oni su murija i sudija, oni su GMO seme, banke i lutrija i doktori, psiholozi da naprave te ludima. Globalnog ekrana što nas posmatra.